Koliko u životu igramo psihološke igre u međuljudskim odnosima i kako možda u tim psihološkim igrama da prepoznamo manipulaciju? Kako da znamo da smo uopšte deo jedne psihološke igre i šta one znače o svemu tome i ovoj zanimljivoj temi pričamo sa Jelenom Milošević, psihologom i psihoterapeutom. Jelena, hvala na ovom razgovoru. Pa evo, da kažemo prvo šta su psihološke igre i da li ih mi igramo svesno ili nesvesno? Psihološke igre su jedan od najvažnijih pojmova transakcione analize. Transakciona analiza jeste psihoterapijski pravac koji je nastao 50. godina prošlog veka, osnovao ga je Erik Bern. Pored toga što je psihoterapijski pravac, transakciona i teorija ličnosti, komunikacije itd. Nekde 64. Bern izdaje knjigu Koju igru igraš, ili tako je prevedena kod nas, ili ta knjiga postaje jako brzo bestseller i nekako baš budi interesovanje, pa i dan danas. Psihološke igre po svojoj definiciji su nesvesni obrasci ponašanja koje mi ponavljamo sa istim različitim osobama, ali dakle uvek na isti način, sa istim ishodom. Dakle, uopšte nemamo neku svesnu nameru da nešto radimo na određeni način, već nam je to nekako, kako bismo rekli, kao neki uključen autopilot i ishod tih psiholoških igara je uvek isti. Dakle, ništa se tu nekako ne promeni. I to zapravo možemo da prepoznamo kada kažemo onu čuvenu rečenicu: jao, kako to da se meni uvek ovakve stvari dešavaju, ili zašto meni baš uvek ovako sa ljudima. Čim je to uvek, onda tu treba preispitati da li u pitanju da li učestvujemo zapravo i koji je naš udeo u toj psihološkoj igri. Ako kažemo da je nešto nesvesno, onda ne možemo da govorimo o manipulaciji. Da li jedna psihološka igra može da bude neka vrsta manipulacije? Da li možemo svesno da učestvujemo? U suštini možemo razdvojiti, ovo je baš dobro pitanje, manipulacija bi bila svesna. Dakle, vi onda imate nameru da svesno uradite određenu stvar kako biste nešto dobili. Ovo su potpuno nesvesni psihološki procesi, mogu postati svesni nakon određene vrste rada, mislim nakon psihoterapijskog rada, nakon razumevanja sopstvenog ponašanja, može da se osvesti, naravno, ali samo po sebi, dakle, nije manipulacija. Zna da izgleda kao manipulacija, ali u suštini nije svesna. E sad, da bismo mi znali kako izgleda jedna psihološka igra, odnosno da li sam ja, recimo, u ovom trenutku ili tokom života bila deo neke te psihološke igre, da damo neke konkretne primere iz života. Šta može da bude psihološka igra u svakodnevnom životu? Svi smo nekad, primer je odlična stvar, zato što svi smo nekad bili u nekim psihološkim igrama. Erik Bern kaže u stvari da psihološke igre igramo da bi smo iz toga imali neku dobit, a dobit je potvrđivanje nekog uverenja patološkog o sebi, koje je zapravo iskrivljeno uverenje. Ta iskrivljena uverenja mi stičemo, odnosno pravimo do neke 7. godine života uglavnom, nekada i posle, ali najveći deo toga se napravi u tom ranom detinjstvu, kad dete nema razvijen kognitivni aparat, kad nema životno iskustvo, i onda zaključuje na mnogo drugačiji način nego što to rade odrasle osobe. I napravi, opet u transakcijono, jedan jako važan pojam, a to je životni skript, scenario ili životni plan po kome kasnije živi. I sva ta uverenja zapravo boje dečiji život i život odrasle osobe kada ona postane odrasla. E sad, Bern kaže da zapravo kroz te psihološke igre mi ih razvijemo umeđu vremenu u toku života da bismo potvrđivali uverenja. Naprimer, jedna osoba može iz različitih razloga tokom odrastanja zaključiti da je gubitnik, da nikad ništa neće postići, da mora da prihvati stvari kakve jesu, da nema nikakvog uticaja. Naprimer, neki od zaključaka. I u današnjem trenutku ta osoba sedi i razgovara sa, na primjer, svojim prijateljem i počne da se žali. Ne traži rešenje, ne razmišlja o rešenju, nego se samo žali. Na poslu mi je grozno, ja to više ne mogu da podnesem, to me sve preplavljuje, kolektiv je užasan, iscrpljen sam i tako dalje. Znači, sad ta žalba traje jako dugo, ne pita za pomoć, ne nudi rešenje, ne razmišlja o tome uopšte, jer je poenta da se požali. Osoba B kreće sa rešenjima.
i kaže, zašto ne probaš da uzmeš odmor pa da vidiš to da rešiš? Pa da, ali ja ne mogu sada da idem na odmor, u ovo vreme se kod nas ne uzimaju odmori. Pa dobro, ali ako si iscrpljen, onda možeš ići nedelju dana na bolovanje. Samo malo da se središ, da imaš snage za drugi posao. Pa da, ali ja, moja doktorka ne radi ove nedelje. A da probaš da pošalješ CV, pa znaš šta, ja stvarno nemam vremena time da se bavim, imam obaveza posle posla. A uopšte nemam CV. I tako dalje, i tako dalje. Znači, ova igra se zove da, ali, i na koji način ona potvrđuje uverenje ove osobe. Znači, time što će odbaciti svako moguće potencijalno rešenje, on će ostati u poziciji gubitnika. Dakle, njegov problem neće biti rešen i nema nade da će se rešiti zato što nijedno rešenje, po Bogu, nije dovoljno dobro. Ili on ne želi da ga reši. Zapravo je to je psihološka dobit. Pobedio sam u igri ako ostanem gubitnik, odnosno ako izgubim. Da. Vrlo, vrlo čudno. Mislim da smo svi bili tokom života u takvoj nekoj jeste situaciji. Jeste, i kada čujete nekog da viče da li, da li, da li, znate da je obavezno to. Postoji, na primjer, evo kratko ću još jednu igru, igra Šutni me. Tako je Berlin. Ali, samo pre nego što pređemo na tu igru, moram da postavim jedno pitanje. A šta je, kako to da posmatramo ako neko zaista samo traži da ga neko sasluša, a ne traži rešenja? Onda pitate. Vratite nazad i kažete, na primjer, ovoj osobi možemo reći, deluje mi da si baš i umoran i iscrpljen i da ti je baš jako teško i sigurna sam da nikome ne bi bilo prijatno u toj situaciji, da li mogu ja nekako da ti pomognem? Dobro. Dakle, pitate da se osoba izjasni i na neki način da preuzme i ona odgovornost. Da, pitam jer nekad je nekom potrebno samo da se izjada, prosto da to ispriča i da ga neko sasluša. Jeste. I tu ćete, razlika je u tome što ovoj osobi nema pomoći. Znači, on nije samo da se jada, nego šalje tu poruku, meni nema pomoći. Da, to je zapravo ponašanje koje se ponavlja stalno, nije nešto trenutno. Jeste. I druga igra, Šutni me. Naprimer, Šutni me. Eto, to je možda interesantna igra. Naprimer, osoba je zaključila da je nevoljiva. Mene ne može niko voleti zato što sam užasna. Ili je, na primjer, zaključila da su svi ljudi užasni i zli i ne znam ja. Mogu biti različiti opet zaključci. I u odraslom dobu, na primjer, ta osoba ostvaruje različite odnose sa ljudima, ali se ponaša tako izazivački u svakom odnosu da testira granice dokle može da ide dok u jednom trenutku ne pretera. Na primjer, kasnim danas 10 minuta, pa ta osoba B ništa ne kaže. Pa će sutra kasniti 15 minuta, pa će prek sutra pozajmiti neki novac koji neće vratiti toj istoj osobi. I na kraju će zakasniti sat i po vremena naredne za 10 dana, dok ova druga osoba neće postaviti granicu i reći, znaš šta, ja tebe više ne želim u svom životu. Znači, testiraće granice do onog momenta dok ovoj drugoj osobi ne prekipi i ne šutne je u tom psihološkom nekom smislu i završiti odnos. I ovde i dalje pričamo o nesvesnom ponašanju. Tako je. I onda će ova osoba koja sve to radi sesti i reći, pa eto, jesam ja lepo rekla da mene niko ne može da voli. Da. Nemajući uopšte svest o tome da je ona na neki način doprinela, ne na neki način, nego na dobar način time što nije uvažavala drugu osobu, što je testirala granice svakodnevno i tako dalje i tako dalje. Znači, nema svest u tome da ona nešto može da uradi da tu situaciju promeni, nego će po tom obrascu nastaviti, i to su vrlo ozbiljni obrasci, to je nešto što ljudi godinama rade, nešto sa čime žive. Da, pa svi imamo neke takve ljude. Ali, kako smo čuli, to kreće od detinjstva. I mislim da je tu bitna sad porodica. Ako mi možemo to da prepoznamo, taj način ponašanja, recimo kod deteta, gde smo čuli da je to nesvesno ponašanje vrlo često, kako mi kao porodica da reagujemo? Jako je važan porodični setting u tom smislu. Zato što te neke stvari koje nastanu u porodici, naravno da, kao što znamo, odraze se posle i na odraslo doba, pa pre svega je važno da roditelji razumeju šta oni rade. Dakle, a to znači da kad primete da misle da im se nešto stalno dešava, da su nešto stalno u nekom smislu obespravljeni, kao ovi naši akteri o kojima smo pričale, da se onda zapitaju koji je udeo njihov u tim događajima i šta bi oni mogli eventualno da promene, da oni ne bi ulazili na neki način u igru. Dešava se, evo i tu ću dati konkretan primer da bi bilo jasno. Dešava se, na primer, da jedan roditelj stalno reaguje kad mu partner ili partnerka nešto kažu, da jedan roditelj stalno reaguje, eto, ona mene stalno ne napada, eto, jadan ja, eto, i da je uvek u toj poziciji jadan ja. Deca to vide i kažu, jao, jadan tata,
ili jadna mama, staju na stranu roditelja i svim silama, svim mogućim ponašanjima pokušavaju tog roditelja da zaštite i spasu. Znači, preuzimaju oni obrnutu ulogu, taj zaštitničku ulogu dece prema roditelju. Praktično to se zove parentifikacija. Dete preuzima ulogu roditelja i odriče se nekako, zanemaruje sebe, zanemaruje svoje potrebe da bi nekako spaslo i ponegovalo roditelja. Kasnije to može da bude jako veliki problem tom istom detetu kad odraste u partnerskim odnosima, jer će onda uvek tražiti nekog kog smatra jadnim pod znacima navoda, nesposobnim da se pobrine za sebe i za kog smatra da treba da ga spasi. Mislim da je ovo vrlo važno i mislim da je dobar zaključak da za kraj da mi kao roditelji moramo stalno da vodimo računa šta govorimo, kako se ponašamo, jer smo zaista primjer i deca nekad čuju nešto čega mi nismo ni svesni. Ja sigurna sam opet da roditelji uvek imaju dobru nameru, bar kada je reč o deci. Ali ovo bila meni vrlo interesantna priča, jer nisam ni znala da sam svih ovih godina bila deo nekih psiholoških igara, ali je lepo da se tu pripoznamo i možda da kažemo da ipak strpljenje treba da ima neku meru, da prosto kada primetimo neke stvari da to presečemo na vreme, a ne da trpimo godinama, jer tu, kako vi shvatam, imamo nekoga ko nekog maltretira i nekog ko to maltretiranje trpi. Da kažemo, maltretiranje. Jeste, pa za ples je uvek potrebno dvoje. Dakle, nešto, samo ću kratak komentar na roditelje. Da, roditelji treba svašta, ali da ne ostane nekako na tome i roditeljima mnogo puta treba podrška. Roditelji isto ne mogu sami, tako da, mislim, sva moguća podrška koju može roditelj da pribavi za sebe je dobrodošla, tako da ne bude da su roditelji samo, da moraju da budu savršeni, mogu i oni da greše, dakle i njima treba podrška nekad. Tako da, što se tiče, sad sam zaboravila već ovo poslednje što se... Ne, ja sam samo dala komentar da prosto postoje ljudi koji su, dakle, koji nekog maltretiraju, opet kažem, nesvesno i neko ko to trpi i da možda to što trpimo bi trebalo da postoji neka granica koju povučemo. I kada smo mi svesni da je neko u psihološkoj igri, dobro je da mi preuzmemo odgovornost i da to prekinemo, jer opet ako nekoga trpimo, ovo što vi kažete po znacima navoda, ako mu besomučno, na primjer, dajete rešenja kao u onoj igri da, ali ne pomažete njegovom rastu, razvoju, ne podržavate ga ni na koji način da poboljša nekako svoj život, nego ga zapravo podržavate u tome da ostane u neaktivnosti i da ne preuzme odgovornost za svoj život. Jelena, hvala mnogo na ovoj zanimljivoj priči. Meni je zaista bilo jako zanimljivo i čula sam mnoge stvari koje nikad do sada nisam čula. Ja se nadam da ćemo imati priliku ponovo da razgovaramo na druge teme. Hvala na izdvojenom vremenu za televiziju Ras. Hvala vama i pozdrav svim našim gledalcima. Gledali ste emisiju Naš doktor, odnosno Vaš doktor. Ostanite uz televiziju Ras. Vidimo se za nedelju dana.